vam kažem nešto, prošle godine nam je cena pala bila za nekih 4 dinara po litru, sad ove godine 2 dinara, čujemo informacije da će i premija biti oborena za 2 dinara po litru, znači tako se unapređuje naša proizvodnja. Mlekare se vade na to da je smanjena prodaja zbog uvoza stranih proizvoda, pa i njima ne ide najbolje. Ali oni su uvek uklapaju, oni znaju sa čime rade. Oni znaju pošto će da prodaju, pošto će da kupu. I oni tu taktiziraju, kalkulišu, dok mi to nemamo te mogućnosti. Mi mora da proizvedemo, a pošto će da prodamo, to ne znamo. Drugo, što nisu malo fair, zato što cene retroaktivno vraćaju, jer oni po mesec dana unapred uzimaju mleko, vraćaju cene unazad i tako da smo mi suočeni sa brojnim problemima. I čuo sam da veliki broj ljudi planira da smanji proizvodnju, baš iz tog razloga, zato što su troškovi, svi su inputi poskupili, svi su troškovi otišli gore, a naša proizvodnja ide dole. Stvarno čujem informacije da su neke mlekare prestale da vrše otkup malim proizvođačima koji daju 20 litara dnevno i manje. I njima je prestao otkup. Šta treba da rade ti ljudi? Mislim, ipak su oni živjeli od toga koliko toliko, plaćali porez, struju. Šta sad uskratite im to? Šta će oni da rade? Mi malo veći proizvođači nekako tavorimo, bolji smo sa cenom zbog stimulacije zato što imamo veliku količinu, tu se malo vadimo, ali opet sve u svemu nije to. Sad je otkupna cena mleka meni, znači najviša cena je nekih 36 dinara i 80 para. Mleko ekstra kvaliteta, a stalno se non stop uzimaju uzorci, kontroliše se, znači kontrola je maksimalna, to je mleko ekstra kvaliteta sa preko 4% mlečne masti. Znači oni otkupljuju mleko po toj ceni, a znamo po koliko se prodaje.